Dobro izgledaš. Dobro ti to stoji, pa malo si ti omatorio, nisi više klinac. Dobro, ja mogu da se našminkam. 45 godina, brate. Ćuti bre, znaš da sam 10 godina starija od tebe, najmanje. 11. Ćuti, gledaju mene i kaže, nije ni tako strašno. Ma nije, dobro. Za 11 godina i ti ćeš da odeš sa RTS-a i da počneš negdje drugdje da radiš. Na Pink. Konačno. Konačno. Znaš, toga da zajebemo više za jebanciju, idemo. Šta mi sad tu kao ti se nešto mučiš, praviš neke filmove, kao taj neki dripac iz realitija. Ma kako? Ja stvarno mislim da će se ova igrica tako zavrteti, da ćemo mi na kraju... Učestvovati svi zajedno u... Ne, nego ćemo mi biti u realitiju, a ovi koji su danas u realitiju, oni će da gledaju šta mi radimo unutra. Ma mada to se već dešava preko svih ovih... Ali možeš ti to da napraviš takav jedan film? Nema razloga, živimo ga i ne sviđa nam se. A film bi ga uvijek nekako... E, hoćemo da... Ovaj... Na koju stranu? Bolje ti je zbog kontra svog sunca. Ne vidi kako zna, kao da je reditelj. Znaš šta, bit će onda, neće da izgleda dobro. Čekaj, stavio si i naočare. Hoćeš da skinem? Kao da si glumac. Ne, ne, sve je u redu, ti si glumac, može. Još sam tebi, stavio ovo. Slušaj, tebi je oprošteno. Dakle, znaš u kom pravcu treba da se krećemo, treba. Zato što si tako. Kao da si redite, a naočare uvek naočare, držiš tamne. Naočare, znaš šta, vidi, zato što toliko sam izložen ovim reflektorima stalno, oči su veoma senzibilne, a pogotovo po ovako sunčanom danom, tako s njim u vezi moram da nosim naočare. Ja znam, mislim, pomislila sam da su to ti pravi razlozi i zato sam eto prećutala taj moment negledanja u oči. Ali vidi, nismo slučajno ovdje kod, evo, i kod ovog spomenika, posebno kod hotel ovog hotela. Da. Da, da. A znaš zašto? Zašto? Zato što ću s tobom da pričam o ulogama. Ajde. O životnim i svim drugim. Može, super. A znaš zašto? I zašto? To zašto? Zato što si, brate mili, tolike uloge u životu prošao, jel jesi? Pa svašta sam odigrao. Mislim, igralo se svašta. Pa i pazi, u životu i u ovoj našoj tvojoj realnoj priči si svašta. Jes. A? Svašta pa jest. Si nešto. Pa jest. E pa onda na početku, ispred hotela Jugoslavija, simbolično, koja je uloga Tita u tvom životu? Uloga Tita, pa Tito je samo nekako po čuvenju bio. Ja sam imao svega 3 godine kada je on otišao, ali je ostavio, imao neku ozbiljnu zaostavštinu stare Jugoslavije i još smo mi živjeli nekih 10 godina posle njega. Otkud znam? Šta ti pričao deda o Titu? Pa ne znam šta, voleo ga je, jako je verovao u njega i verovao u tu ideju jugoslovenstva snažno. Mm-hmm. I mislim da je to nekako celu tu generaciju tih ljudi održavalo u životu i davalo im je neki duboki smisao postojanja, delovanja, dejstvovanja unutar tog nekog sistema, da. Zemlje, jer kao zemlja je bila nekako ozbiljna tvorevina tada. Mislim, to meni tako izgleda iz ove neke perspektive. Čekaj, danas. Čekaj, i otac ti je mogao svašta pričati o tom vremenu i nekako stvarno je čudno kako je, eto, tvoj deda bio jedan od njegovih lekara. Da, lekara, da. A otac je bio jedan od reditelja koji je režirao jeste. Titovu sahranu. To vidiš, to je ta paralela. Jel da? Da. I jel sad to neko ipak vreme u kome si rastao sa roditeljima, dedom, u tom nekom, evo malo pre si rekao, jednoj atmosferi potpuno drugačijoj nego što je sada, pa, uticalo i na tvoju neku, i na tvoje neke životne uloge? Pa znaš kako, mislim da nije nešto presudno bio. Mislim da je nekako najpresudnije bilo to neko vreme i ta, neko bih rekao, takozvana popularna kultura 80-ih Aha. godina, i to je nešto što je mene formiralo, i to neko interesovanje u kući vezano za muziku, filmove. Pa onda je bilo normalno da budeš i glumac. Pa verovatno da jeste. Pa nemoj tako, ali možda si mogao da budeš i muzičar. Mogao sam. Ozbiljno ti bio bend. Pa ali nisam se nekako ozbiljno zavalio u tome. Ozbiljno je razmišljanje bilo cele porodice da se ja bavim između ostalog pravom. To je intencija bila moje mame, ali ona imala advokatnu advokat, kancelariju. Da. I ona je nekako baš želela da ja nastavim taj njen... Jel ona znala ipak da je taj leba, što bi se reklo, umetnički nesiguran, čak jako i u ta sigurna vremena? Jako je znala i bila je beskreno nesrećna zato što sam izrazio tu želju. Šta ti je rekla? Pa ne, bila je srećna kasnije kad je to počelo da daje neke takozvane rezultate, ali ja nekako razumem ono, kako bih rekao,
stavljam se sada u njihovu poziciju zato što sam ja sada roditelj i naravno razmišljaš čime će ti se deca baviti. Čekaj, mislim, kolike su one sad? 14 i 7. Sunce ti Bože. Da, 14 da. Godina. Da, da, da. U stvari sad šta je o čemu pričam? Pa kada si, kad, mi smo se videli pre 3-4 godine, da. Tada si najavljivao početak snimanja jeste, realne priče. Tad smo se videli. Pa to je bilo godinu dana pred početak korone. Jeste, sad kad pogleda čovjek, pa si to tako izgleda kao da je juče bilo, a nije. Pa i uzeli su nam 2 godine. Mislim, ne, neko baš posebno je uzeo, ali nestale su. Nekako nestale su. Mislim, imali smo ih, ali su bile drugačije. E, ali da se vratimo na našu priču o ulogama. Da. Vidi, je li onda ta priča o tom odrastanju i tom nekako, eto, simboličnom vezivanju tebe, iako naravno u to vreme nisi bio odrastao, bio si dete, jel? Za to neko Titovo jugoslovensko vreme. I ta politika neutralnosti nekako mi povukla od kuće, s obzirom na to da si mogao da biraš, a ti si rekao ni Amerika, ni Rusija, nego će to biti tako Srbija. Tako je, Srbija, da. Jako si preteča. Jako su mi nedostajali drugari sa kojima sam odrastao i nekako falilo mi je to društvo i sa svim tim drugarima koji su mi tada nedostajali sam ostao jako blizak i dan danas. Mi smo svi kumovi jedni drugima, krstili smo decu i jako smo povezani. Tako da, i opet je to umetničko društvo bilo, da. Mislim, iz odelenja. Mi imamo ovaj, Ivana Brkljačića, kompozitora, Dalibora Stojanovića koji radi u kulturnom centru. Čekaj, su oni deo benda? Da, oni, mi smo svi bili deo tog benda koji je ovaj, svoje vremeno... Jeste stvarno svirali na 25 godina mature? Ja mislim da jesmo, jesmo sigurno. Čekaj, vi da na svakoj maturi svirate zato što... Ne, baš na zato što nemate novoljno para ali, jer nam je kultura to odrijete da platite smo, band. Ne, to nije fora. Pošto smo imali smo u generaciji 2 benda i onda smo mi na tim... Ove, događajima svirali, skupili se pa svirali. A ništa, zezamo se, pa lepo. Pa čekaj, je li to taj onaj rock, onaj hard? Pa ništa, nismo svašta svirali. Pa da, uglavnom rock and roll. Mislim, ne uglavnom, nego samo rock and roll. Pa da. E, a opet to da se vraćamo na uloge. Čekaj ovako, da sam ja neko, ja bih mogla da tumačim i tvoje životne uloge, evo i ovako. Pa ćeš mi ti dozvoliti. Ajde, naravno. Dakle, kad neko odluči da bude osim glumca reditelj, dobro, producent, da, i glumac. Dobro. Da sam ja neko, mogu ovako da tumačim. Reditelj mu dođe nešto kao predsjednik. Producent mu dođe nešto kao ministar financija. Dobro. A tako? Glumac mu dođe nešto kao, na primjer... Poslanik. Poslanik. Poslanik kulture. Na primjer. Dobro. A publika mu dođe nešto kao glumci. No, moguće. E sad. Pa to bio razlog da ti baš na taj način kažeš čekaj, može to bre i ovako. Nećeš ti meni tamo da tumačiš šta sam ja to hteo da ti kažem, nego ću ja lepo sve to tebi da ispričam. Ja da ti ispričam kako ja mislim. Aha. Pa znaš kako, ne znam. Nije to planski napravljena odluka da se to sad dešava i da sad, već se sad to dešava, mislim, pošto je sad već i druga sezona i to sve. Nekako je, moj odnos verovatno prema poslu je nekako rastao sa godinama koje sam ja proveo u poslu i nekako moja vizura se malo promenila nekako. Ishvatio sam da možda bi ja ovo nešto malo drugačije u odnosu kada sam radio neke druge stvari za neke druge ljude, pa sam onda osetio potrebu da ispričam neku priču ja lično. I onda sam shvatio da jedini način da to zaista iskreno onako, da to ja sve uradim. To uopšte nije bilo lako za izvesti. Imao sam sreću da sam imao super saradnike i da sam se dugo spremao. Jer onda kada vi sedite na nekom tekstu dugo vremena, vi proveravate sebe da li ste vi u pravu, da li vidite to na ovaj način i tako dalje i tako dalje. I nekako sam uspeo da... Pa kome je najteže? Reditelju, producentu, u različitim fazama. Glumcu ili... U različitim fazama. Je nekome teže, nekome lakše. Naprimjer, u pisanju. U pisanju je ovaj, najlakše glumcu. On nije, trenutno nije involviran. On odmara. Dobro, znači poslanik odmara. Poslanik odmara, pije kaficu u ovome i ovaj, ruča za džabe. Producentu je komplikovano, ali znači, reditelju... Isto, on već diže, gleda, prati kako će da zatvori kombinaciju. I onda imaš ovaj reditelja koji sa piscima piše. I to je, njemu je tad najteže.
E onda posle dolazi producent da to malo skrati što su oni napisali, da nekako to izvede realno. E onda nastupa reditelj u pripremama, biranju lokacija sa direktorom fotografije, razmišlja, onda reditelj radi i glumac paralelno radi probe. Producent već paralelno gleda gde će to da se snimi, kako će da se snimi, koliko će to da košta i onda ulazimo u realizaciju. E, i to, onda... je, to na filmu zaista ima nekako smisla. Pa čak i kad propadne taj film, znaš ime i prezime, sve ti bude jasno, dođe to kao i u životu. Mislim, onda jeste da se svaljuje krivica jedni na drugi, ali ovde ti znaš da si sam kriv. Tako znaš što je najgore od svega, što nikome nisam mogao da, ono, niko mi nije bio kriv osim... I to je čudna, čudna jedna činjenica. Jer u životu nam je uvijek svima lakše da okrivimo nekog drugog. E, kaže, ovaj nije on. Uvijek ja sam kriv. Mislim kriv. Odgovor. E, lakše tako? Nije, brat. Nije, brate. Nije, brate. Pa ja uvijek pitam, je bolje da ima viča, neko ko je kriv, ko je odgovoran, koji mi nešto nije obavio kako je trebalo i on je za to, on je za to odgovoran i njega ćemo kriviti. Međutim, nije. Ali s druge strane, opet, celo ovo putovanje sa ovom i realnom pričom i mamom i tatom i prvom i ovo sa drugom sezonom, mi govori da, uprkos tome što sam ja to sve nešto osmislio, smarao ove sve ljude, da se to desi i tako dalje, da postoji jedan trenutak da jednostavno moraš da pustiš. Da pustiš ono, da se nekako to samo desi. Jer ako suviše ga stežeš i ako ne daš nikome da, ako si ti sad sve u tome, naravno da jesi, jel to, moraš da pustiš da i drugi ljudi ulete unutra, da to nije samo tvoje, da je to naše. A jednom to fali u tom našem realnom životu? Kapiram da. Mislim, ne znam. A? Mislim, ne znam šta ti kažem. Dosta toga nam fali. Ne fali nam samo to. Fali pa fale nam gomile stvari. Pa šta nam fali? Aj prvo šta nam fali? Jer shvatam ja mislim da nama u ovoj generaciji, u ovom trenutku u životnom kome se trenutno nalazimo, mislim da nam fali malo mira. Ali ne u smislu mira da ne ratujemo, nego mira, jednostavno mi smo napadnuti sa mobilnim telefonima, sa vestima, sa lažnim vestima, sa portalima. To je neizdrživo. Koliko god ljudi pokušavaju da ono ne učestvuju u tome, ja imam utisak da to ljude opterećuje. Ono stalno iščekuju nešto da se desi, ako... Jel osjećaš da ima taj... Da smo stalno u tom nekom... Stalno je neka tenzija napravljena, veštački, generisana, što ja mislim da verujem da ako bi se odvojili od svih tih stvari, mislim da bi... A je li tako izgleda jedan casting do koga ti je stalo? Je li tako izgleda? Sediš, čekaš, trema, igrati u stomaku i čekaš da se nešto dogodi? Čekaš da dobiješ ulogu? Čekaš? Pa, dugo mi se nije desilo da sam čekao nešto i da mi je baš stalo do nečega za nešto što sam... Mislim, žao mi je, ali voleo bi da je tako. Zašto? Pa ne znam, tako se zabolo. A to realna priča? Ovde. Je li to ta realna priča? Je li mora čovjek da prođe ovo što si ti prošao? Dakle, je li možeš svaki čovjek u životu, da prođe sve uloge, bar onih ljudi oko sebe, komšija, prijatelja, da prođe i sve one uloge u kojima nikad ne bi ni bio, o kojima je samo u životu maštao, da bi mogao da napravi realnu priču od svog života? Pa ja ne znam. Pitanje perspektive, to je glavna fora i vezano za moj film. Šta je realna priča? U stvari, odakle mi gledamo šta je u stvari realnost. Znaš, nekako ideja je da svako, uprko svim ovim opštim perspektivama, napravi svoju realnost. E, to je umeće, da kao uspeš da to što si zamislio nekako funkcioniše, uprko svim ovim ostalim preprekama, stvarima itd. Ne si uspeo? Pa radim na tome. Čovjek ne može da kaže da je uspeo. Ongoing je stvar, znači dešava se i trudim se, radim na tom. E sad, je se nekad desilo s obzirom na to, ili imaš uopšte evidenciju koliko si uloga odigrao? Nemam pojma. I različiti karaktera, to znamo. Onda sam dosta bio romantičan u tim svojim... Pa negde sam bio romantičan, negde dobro, onako... Dobro, bio si surov, ovaj Kaluđer, to je izgledalo baš onako ozbiljno. Ja ti kažem, ti si se kandidovao. Evo, kandidovao si se. Nego ne znaju oni, a to ćemo ispričati na kraju. Onaj, kako se zove, hoću ti kažem da nisam gledao koliko sam, u stvari, kad radim to, kao kad moram da napravim neki sajt, pa kao moram da imam sa neki showreel iz inostranstvo i za ovde, da vidim koliko sam uloga, dosta je uloga bilo. Bilo je oko 30 i nešto igranih filmova, serija ne znam. Mislim, ne znam, mnogo. No u stvari tih sezona, pa puta epizoda, pa puta toga.
to je to, a pritom pozorište paralelno. Tako da radio sam, mislim, ne mogu da kažem. E sad, ali su stvarno bile različite uloge? Yes. Ne možeš da kažeš sad da evo, to je Gordan Kičić, da, to da, je taj. Da, kao neki faz, ne. Fah. Da. Pa gledao sam da izbegnem to, najiskrenije sam gledao, zato što nekako ovdje kod nas zaista postoji opasnost da vi kada ste mlad glumac upadnete u izvestan fah. Da. I da vas onda samo zovu za takve uloge. I ja tačno kada bih osjetio da sam nešto savladao i da sam bio dobar u tome, bežo si? Onda pobegnem. Zbrišem potpuno, planski da ne bi to... Ali tako je u životu? Mislim, je li to uopšte može u životu? Pa ne može, mislim... Može čovjek da pobegne od neke uloge u životu? Ne, ako vam je namenjena, ne možeš. Ako je to, kako bih rekao, namenjeno da se to desi, tebi će se to desiti. A čekaj, ali postoje one uloge koje će sigurno doći, samo je potrebno da ih sačekamo? To svakako. U životu to svakako. I u pozorištu. Svakako, svakako. Svakako, to se dešava. I moraš nekako da se nečemu nadaš, da nešto priželjkuješ, da, i onda će ti se to desiti. To, sa ulogama je jako čudno tako i... Te neke uloge su dolazile u raznim nekim mojim privatnim životnim situacijama koje su bile jako zanimljive. Tako da, a ti se uvek se nešto se poklopi. E se poklapalo, da, se poklapalo. Uvek nešto ima što u toj ulozi što ima nekakve veze sa mnom u sadašnjem trenutku. Da. Da. A samo da ti kažem da to nije, da nisam jedini koji je, mislim, koji ti je sad to rekao. Aha. Čuo sam od raznih kolega, ono i kod nas u inostranstvu, da si njima to dešao. Da ti se nekako malo to tako prelepi jedno sa drugim. Pa što, što je dobro, mislim. Pa dobro, što ti se recimo prelepilo sa Ustaničkom ulicom? Ja ne znam, meni je zato što sam znao taj, kako bih rekao, taj svet pravnika, advokata, tužilaca, ja sam znao taj svet. To je imalo nekakve veze sa mnom, zato što je mama ono, ceo život bila advokat. Prvo je sudija, pa onda advokat. I onda je to imalo nekakve veze, znaš. Kada sada, dakle, vidimo sve te uloge koje si prošao, jel ti se nekad desilo, a znam da se to u stvari u tvom privatnom životu tako i odigravalo u vreme kada si radio realnu priču i bio sve ovo što sam ja ispričala, i predsjednik i ministar financija. Da, sve. I poslanik. Dobro. Tada si radio uporedo normalno pozorišne predstave, mislim, to nije moglo da stane. Znaš šta sam uradio? Prvi put sam uradio nešto što inače ovdje nije praksa, jer sam potpuno razumeo u kakvom ću ono psihofizičkom stanju biti ne kratak vremenski period. Ja sam uzeo neplaćeno, zamrzao sam status u pozorištu, izašao sam iz svih predstava. To je, Boga mi, ozbiljna rizik bio. Pa mislim... To je bilo sve ili ništa, uradit ću ili neću uradit. Pa jebi. Ja, tako je život. Pa moraš tako. Jel mora tako? Pa mora. Jel taj rizik važan? Pa nije, to ne može da se gleda kao rizik. Mislim, ništa, ja tu nešto nisam posebno rizikovao. Da sam napravio neki bezveze film, ne bi bila nikakva muka. Mislim, imao bi gde da se vratim, ništa, to ne bi, ono, ja mislim. Meni je super Bijela jednu stvar rekao. Kaže, vidiš u ovoj zemlji kako je. Napraviš dobru stvar, nema veze. Napraviš lošu stvar, isto nema veze. Tako da potpuno uopšte nije bitno. Opusti se, radi šta hoćeš, ali sam to shvatio da neću moći paralelno sve to da radim. I uzeo sam godinu i po dana neplaćeno. I vratio sam se tamo pred početak korone nazad u pozorište i sad igram u pozorištu. Dobro, onda htjela sam da bude malo mudrija, ali eto... Ne, shvatio sam da ne sve, mogu. Nisam ne. Sve ovaj... Nisam ne, sve samo ovaj. Sam shvatio da ne mogu paralelno. Ja sam to radio decenijama, gdje sam paralelno snimao dve serije, pravio predstavu, snimao show program, imao premijeru i to ne. Sad, otkud znam? Da li ti misliš da smo mi ovdje na ovim našim prostorima pomešali uloge? Ao, majkum, pazi, ja nisam dobar primjer, jer ja mešam uloge. Znači, ja mešam i reditelja, i pisca, i scenaristu. To nije dobra ona. Treba se držati svojih uloga. Znači, pa izuzetak potvrđuje pravilo. Eto, ali tako ko ćemo. Nam određuje uloge? Pa sami mi, otkud znam. Jesi siguran? Pa ne znam, brate. Ne mogu to da procenim. Život te natera, mislim, nekako životne odluke, nešto... Ko si, šta si, ka čemu stremiš, šta nosiš u sebi, to ti je nekako sastavni deo toga gdje će ti otići život, mislim, htio ti to ili ne.
Mislim, pretpostavljam, ne znam. Mi ne možemo iz ove kože, mislim, ne, to je to. E, ali kad smo se sreli, kad smo pričali o tome da se nismo dugo videli, desile su se neke stvari za ove tri godine u našim životima, neke su se uloge promenile u našim životima jer su postale drugačije. Da. Ali duhovito mi je bilo, ali ne slučajno. Jel može stvarno da se dogodi da se neke uloge potpuno zamene? Kako je sve ovde krenulo? Pa onda onaj tvoj čuveni lik koji je trebao da bude toliko kontroverzan i da izgrdi ili da nas otrezni u filmu koji je trebalo da nam ispriča priču o reality zvezdama. A, da, da, patuljci sa naslovne strane. Jeste, patuljci sa naslovne strane. Hoćemo li mi sada stvarno... Jesmo li mi, u stvari, ko su patuljci? To sam htjela da te pitam. Oho, brat. Ko su patuljci? Pa, ma, otkud znam. Mislim da taj... Jel vidiš sebe možda nekad u životu u situaciji da budeš? U reality? Aha. Pa ne, stvarno bih voleo da ne. Ne vidim sebe, ali možda ćemo mi već sami biti u tom realityu. Mislim, misliš možda da smo se sad? On već dešava, pa da. A možda oni nas gledaju? To je isto jako ozbiljno pitanje. Mm. Pa znaš šta, mislim... Možda u stvari ta kutija tamo koja mi mislimo gledamo da gledamo, njih, oni nas gledaju. Oni u stvari gledaju nas. To je vrlo moguće. Znaš da ljudi stalno prelepljuju one na ovim tabletima i kompjuterima, onu kameru gore. Mislim, gledaju nas. Pa šta da radimo? Da ništa. Ja se ponašam prirodno. Isto ja. Pa da će mi dodeliti neku ulogu. Kad sam te pitala za mešanje uloga i za uloge uopšte, imam jedno pitanje koje sam htjela da ti postavim još odavno, ali nikako nisam stizala pošto smo se stalno pričali povodom nekog projekta. Pa i sad. Ček, vidiš, ovaj projekat bi mogao da bude ikonični. Možda je ovo džubros, nije? Nije, ovo je. Pa jeste. Jeste. Dobro, sad će prođe. Pa da neće ovdje da stane. A, kaže, molim vas, ekološki. Uđite unutra. Uđite unutra u reality. To je taj. Nego, jesi, stvarno, jesi poslušao onaj ljubavni savjet? Koji? Iz Čekaj me, ja ću. A, ono... Petra Božovića, na stanici, u životu. Deprozeta, pama i vinjak na svaki 6 sati. A jesi probio? Probam. Ne, brat, nisam. A? Pa to nije dobro. Ne, Miće to sjajno napisao. To je jako smešan film. Dobar, istinu. Tvrdi ovako, dobar je. Nemam nikakav savjet. Mislim, za ljubav... Pa ne za ljubav, nego možda taj recept treba primjenjivati ovako. Možda... Kao šibati se ono stavka. Pa za 13 godina. Za 15 godina će ti bude bolje. Bog, pa verovatno, nešto. Ja nešto razmišljam. Pazi, za 13-14 godina ja ću imati 50 i... Pa ja sad imam 45. Ja ću imati skoro 60 godina. To je gotovo. Bet. Još malo. To je čao već, kao penzija. Ja nemoj tako, ja sam blizu. Čekaj, nisam baš čekaj, toliko, ali sam 60. Blizu. Pa dobro sam izračunao, tako imaću 60 godina. Mm-hmm. Nije dobro, brate. Da si ti neko? Da sam ja neko, šta bi radio? Mm-hmm. Pa nemam pojma, brate. Snimao bi filmove. Lako je tebi, ti si uvek bio neko. Nije. I bio si ono što hoćeš, zato što si bio da budeš ono što hoćeš. Da si vlast, da si moć. Da imaš tu moć. Nikad imaš bilo kakvu moć. Ne, to nikad ne bih radio. Ono gdje mogu da delujem, gdje mogu da pomognem da se dese dobre stvari, to ću da, ono, da se bavim tim. Ovo, znaš što, ne mogu ništa. Zato si ti nekako. Noćas tražim neke reči, noćas tražim mir. Noćas tražim baš te reči, znaš ih samo ti. Reči koje nikad nećeš izgovoriti.